poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitam za druga. Večeras nije standardna emisija, večeras ćemo malo da promijenimo, već smo to jednom radili, tako da vam neće biti ništa novo, ali ono što moram da vam saopštim na samom početku emisije je to da je večeras sa mnom jedan specijalni gost. Njega do sada niste dugo vidjeli kod nas, viđali ste ga na nekim drugim malim ekranima, ali u emisiji Pitam za druga nije bio. Kako da ga najavim, a da vi to negdje onako odmah prepoznate? Znate onu pjesmu, kad uključim autotune, digne se prašina, Zoki Šumadinac sa nama večeras. Ti se praviš fina, gdje si? Zoki, dobro mi došao. Bolje te našao, pa ti sve lepša i lepša, čoveč. Nisam, jo, hvala ti puno. Moli, vidite ovu lepotu, pa to nema nigde, mislim. Ne dešava se da me ovako hvale non stop. Ja sam inače navikla na kritike i na negativne komentare. I to te baš briga ko šta priča. Ali znaš, Zoki, kako kažu, što me više komentarišu, ja sve jača uspješim. Za dobrim konjom se prašina diže, za onaj ko je već gotov crko, nema šta da nemo se diže. Nema šta da se diže, pa dobro si rekao. Kako si mi, Zoki? Ja fantastično, vidiš, bombastik. Ja čujem novi projekti, nove pjesme. Novo, sve, samo da se skinem koliko ti tako fino izgledaš. Bože, nemoj, Zoki, molim te, Zoki. Mora, meni je vruće. Znaš kako, Zoki, ovo se... Gdje da bacim negdje? U 8 sati je, čovječe, nemoj se skidati. Pa dobro, uveče je, šta, deca su legla, lako noć, deco i čao. Pa nisu djeca legla u 8 sati. Pa nisu 21. vijek, djeca idu tek u 11-12 da spavaju. Pa ništa, pustit ćemo u 11. Nema veze, Zoki, nek se ti skinu, dođi ti pored mene ovdje ovakom. S obzirom da je večeras specijal i nije standardna emisija, ti ćeš meni pomoći da to sve bude kako treba. Ću, ako budem znao. Naravno, da ćeš znati što nećeš znati. Ja ću sada da najavim prijatelje naše kuće, da čuješ ko su prijatelji naše kuće. Na prvom mjestu Globaltel, koji je zadužen da nas uvijek savršeno dobijete kada pozovete svima poznat broj telefona 0677 300 300. Tu je naravno i Apolon. Znaš kako kažu, Zoki, za Apolon? Da je bog kućne zabave. A znaš zašto? Zato što ima najbolje serije, najbolje filmove i domaće i strane i program za naše najmlađe koji ne idu na spavanje u 8 sati. I to sve za samo 399 dinara. Sitnica, zaista sitnica. Sitnica, stvarno sitnica, a dobijete sve onako u tom jednom paketu. Tu je naravno Red Portal koji je zadužen da možete da ispratite vijesti iz svijeta, zabave, sporta, muzike i naravno da budete uvijek u korak s elitom. A pored toga imamo i naš Red Radio 93,7 MHz gdje možete da slušate najzabavniju muziku bez sentimentalnosti, bez žalopojki, kako ja volim da kažem. Isto to možete da uradite tako što ćete da kliknete na Red Portalu, samo jedan klik da slušate najbolju muziku dok čitate vijesti koje vas interesuju. E, Zoki, kada sam ja sve ovako lijepo najavila, da li ti meni sada možeš da pomogneš da mi najavimo reklame, da čujem ja kako bi ti najavio reklame. Ajde, kao da mene nema tu. Kao da te nema. Pošto Dalila otišla pije kafiđonku, naravno, neka ide. Posle ovako iscrpne informacija naših prijatelja, sponzora i sve ostalo, da pogledamo ono od čega se živi, a to su EPP. EPP, idemo na EPP. I poštovani gledaoci, vratili smo se u studio. Morali smo da idemo na reklame. Ja znam da biste vi gledali nas non stop, ali što kaže Zoki, od nečeg mora i da se živi. Tako je. Zoki, još jednom ću ovako da ti poželim dobrodošlicu i da ti kažem da mi je jako drago što te vidim. Eto, mi smo, da kažem, igrom slučaja živjeli zajedno u zadruzi i baš smo onako bili top drugari, lijepo smo se družili. Međutim, Zoki mi je tamo non stop patio. Patio i ja ga baš sad pitam dok su bile reklame, Zoki, što se dešava to sa tobom kad ti uđeš u reality da se ti, čovječe, prosto razboliš? Pa mislim da je to, da kažem, neka vrsta psihologije, ajde da kažem tako, zato što sam ja jako vezan za mog sina, koji sad već ima 17,5 godina, tada je bio mlađi. Jako sam vezan i onda me pogodi, ne znam, i pesma i onda neka dešavanja ili neko pomene svoju decu.
ja sam neko ko jako... Emotivan. Emotivan i da kažem u duši... Joj, zoki, zoki. Tako da, u principu, eto, to sam ja i ne mogu. E sad, da je to neki 15-20 dana, da znam da ću ući da primjer na 15-20 dana da tamo radim moj posao koji radim i kako me ljudi znaju, ne bih imao taj problem. Ali ovako, kad uđeš i sad imaš 9 mjeseci, ej, čoveče, pa i dete se i napravi i rodi, zato mi se toliko... Sve. Da, sve se radi. Tako da, onda me to malo, ipak to malo psihologije, ali kad znaš ti da ćeš za 15-20 dana, pa i mjesec dana vidjeti svoje dete i da ćeš izaći, onda je to malo drugačije. Zaista ti jesi neko ko je jako emotivan. Tako da ja preporučujem, eto, ako imate nešto za mjesec dana, ja ulazim. Samo na mjesec, znači, dana. Da. Ali ono što ja napravim za mjesec, mislim, neki ne napravim za 9. Jeste, da. Ja sad hoću da kažem da si ti neko ko je zaista... Kada bi god ušao u reality, bio jedan od omiljenih likova i ljudi su voljeli s tobom prosto da se druže, jer... Manje više. Pa, dobro, ajde, ostavit ćemo na stranu te koji nisu. Više ćemo biti fokusirani i bazirani na ljude koji te vole. Ja sam jedna od tih, ja sam zaista ono što se kaže, teško vežem za nekog ako ne smatram da je dobar čovjek. Za tebe zaista smatram da si dobar čovjek. Hvala. I to se uvijek vidi u tvom pogledu kao i sada. Ti ne može čovjek sa takvim pogledom da bude loš. To je jednostavno tako. Ali jeste da te uvijek, da kažem, spucaju te emocije kada je u pitanju tvoj sin i nekako ne postoji apsolutno ni jedna situacija, ni jedan čovjek koji tebe u tim trenucima može da obuzda kada ti poželiš da napustiš reality. Nije što bi ja želim da napustim, nego jednostavno, mislim, roditelji će da me shvate koji su jako vezani za decu, posebno ja dete od godine i po dana ga ja samohrano odgajam i tako dalje. I ja sam i otac, i majki, baba, i deda, i stric, i strina i sve to. Ali imam mi familiju veliku, ali mislim, familija ko familija. Mislim, izvinjavam se. Ma, familija kao familija, svako se o sebi pozabavlja. Tako je, naravno. Pa dobro, to ništa nije novo. Tako da sam ja, eto, zaista, zaista vezan. Jer, recimo, ja kad sam ulazio u peticu, mene toliko pogodilo njegove reči tog dana kad sam krenuo da uđem, kaže, tata, a zbog čega ti ulaziš? Pa rekao, eto, sine, da uđem da malo obezbedimo i financije i sutra još nešto što ide iz toga, kaže, ja bi sad zaplakao. A on kaže meni, znači on je bio tad 8. razred, on kaže meni, tata, ali meni ništa ne treba, samo ti. Evo, ja bi... Ajmo dalje. Vidite, to je to o čemu ja pričam. Ti zaista, Zoki, jesi emotivan, ali ja poznajem dosta ljudi koji zaista imaju djecu i koja odrastaju sa njima, ali da su toliko vezani da ti na pomen samo svog djeteta možeš da zaplačeš, to zaista još uvijek nisam srela. Pa šta je, Zoki? Jao, ljudi, on se rasplakao. Izvinjavam se, stvarno. Pa nema šta da se izvinjavaš, to su suze radostice i emocije i sve to ovako. Takav sam, kažem ti, ja sam to u duši i to je to. Takav ću da budem, ja gledam romantične božićne filmove sad i na kraju kad su oni da oni 2 sata lome krše ovo, pa na kraju se ljube, ja plačem. I na kraju, budalo, šta plačeš, oni se vole. Ali to je, ne možeš da kontrolišeš, ili imaš osjećanje, kažem, ili sam lud, ili sam previše emotivan, ili mi treba neka ustanova da se lečim. Šta si ti u horoskopu znači? Joj, dupli lav. Dupli lav. Pa nisu lavovi toliko emotivni. Nisu, ja sam neki izrod. Pa ti si izrod, čovječe. Izrod. Ja stvarno lavove ne poznajem da sad je da si neki rak ili neka riba ili nešto, ali... Pa bar da sam ribu poznaku. Zoki, pratiš elitu? Pratim, da. Znaš da se tamo dešava sve i svašta. Turbulentno iz dana u dan. Zaista više ne znam ni odakle da krenem da započnem ovu emisiju. Toliko dešavanja ima da je to stvarno onako da kaže čovjek, pa kad sjediš ispred TV-a da kažeš, pa je li moguće? Da li je moguće da su se sad posvađali? Da li je moguće da su se sad pomirili? Ajde da krenemo od prve teme. Aneli Janjuš. Tvoje mišljenje o toj cijelokupnoj situaciji... Da biram između njih dvoje. Pa ne da biraš, nego da mi prokomentariš. Znaš da je u početku da bila ljubav, prijateljstvo, pa se pretvorilo u neku ljubav. Navikli smo mi, što se tiče Marka, mi smo navikli
Da, da, Marko Janjušević. Što se tiče Marka, mi smo navikli njega u tim nekim ljubavnim brodolomima i šemama, dilemama i tako dalje. Meni je on jako drag. Mi smo se uvek sprdali u samom realitiju. Čovjek koji ima jako puno da pokaže, ali mislim da mnogo bolje pokaže kada nije u vezi i kada se ne spetlja sa nekim, solo mnogo bolje pokaže, jer kad uđe u neku tu šemu, pogubi se. A inače, zato pa ništa, oko te veze ništa nemam posebno da kažem, standardno Markova veza, samo što je sad Ana mjesto neke druge. Znači, ti misliš da Aneli i on, s obzirom da su imali veliku svađu, ne znam da li se to ispratio, gdje su zaista pale teške, teške riječi. Međutim, oni su negdje ovih dana izjavljivali da, eto, Aneli rekla da on njoj fali bez obzira na sve. Onda je i Janjuš izjavio da, eto, bez obzira šta je sve izgovoreno, da nije došlo do te svađe da bi on nju čak i oženio. Koliko ti vjeruješ u to? A, iskreno? Da, iskreno. Pa ne vjeruje ništa. Ne vjeruješ da bi ono ženio? Ma ne, ma kakvi. Nema to pojma. Koliko god da on to radio, i ti si bila 9 mjeseci. Znači, znaš kako je tamo. Da to ja nisam, hvala Bogu, bio. Mislim, nisam mogao da izdržim. 10? 10. Ja sam mislio 9. 10. Dobro, izvinjavam se. Nemoj da mi kratiš mjesec. Mjesec mi je svaki tamo bio koban. Ovo, ja, eto, nažalost, nisam izdržao. Samo prvi. Da, ti si bio prvi mjesec. Tako da, u svakom slučaju, sve se to tamo pomeša. I emocije, i uzbuđenja, i ono što je vrlo malo, što bi mi na polju ne bi ni primetili, tamo se i tekako primeti, kao da je slon ušao. Tako da, u principu, to je inače jedna zabava. Ja, u stvari, reality posmatram kao zabavu i jeste zabava. A negdje mi to uvijek kao učestnici pretvorimo u neki horor. Pa nije horor. Zašto? Ja plačem, ti hoćeš da plačeš, onaj hoće se razvodi, onaj hoće da prevari ženu, ovaj hoće ovo. Pa to se radi svuda. Onaj hoće da preskoči ogradu. Pa to svi radi. I sad ovdje, znaš koliko rade. Evo, ja sad u povratku, zato smo kasnili malu emisiju, imali smo dvostruki sudar. Ozbiljno? Da bom. I čekamo pola sata. I šta sad? Znači, dešava se to svuda. Evo, u mom komšiluku, ja ne znam koliko ga nije prevario. Ozbiljno? U tvom komšiluku, znači, non stop prevario? I ovdje u Beogradu, pošto sam ja skoro u Beogradu. I tamo, i tamo. Tako da, svuda ima. Gde nema prevare, gde nema laži. Da li su zaista te prevare, evo sad kada smo kod prevara, da li su zaista te prevare toliko učestale ili ljudi jednostavno žele da prikriju svoje prevare tako što vide da se desila prevara na TV-u u realitiju i kažu sram ga bilo ili sram je bilo kako je mogla, a u stvari oni se u svojoj kući varaju. Znaš kako se draga kaže ko nas u Šumadiji? Kako? Kurva za poštenu ženu kažu da je kurva, ne bi li oprala sebe. Završena priča. To je to znači. Mislim, po meni je to tako. Ne govorim samo u muženskom rodu. Muškarci isto. Ja ne znam zašto samo se žene kritikuju kada prevare nekoga. A muškarac kad prevari, on je frajer. A muškarac, on je baja frajer. A jeste, pa za nije da ne iskoristi neku drugu reč. Zbog čega? Znači, varanje je varanje. Ne postoji taj varanje i ta varanje. Nego varanje, to varanje. Znači, oba pola su uhvaćena u to. Po meni, možda sam ja glup, možda sam ja zaostao, ali ne bih rekao. Da. Zoki, na primjer da si ti sada, da kažem, u nekom braku ili nešto i jednostavno svidi ti se druga žena, dopadne ti se, je li bi moglo da se tebi desi da prevariš svoju suprugu? Ne bi moglo se desi da prevarim, ali bi, ukoliko bi recimo prema toj drugoj osobi osjećao zaista ne, ljubav. Znači, ljubav i strast ljudi dele, mešaju. Nije strast i ljubav isto. Strast je hemija koja može ovako da prođe, pa kao, eto, bilo mjesec, dva, tri, pa gdje je prošla toka ljubav? Znači, strast je koja je jednostavno hemija. Svi mi imamo telo, radimo, naravno, što treba da se radi. I radimo svi oni što svako radi. Znači, svako može da kritikuje, ali ko je taj koji nije radio pa da pruži prs u nekoga? Ali samo da dovršim. Rekao bih, naravno, ukoliko to je zaista ljubav prema toj osobi, ja bih rekao, recimo, na primjer, da sam oženjen. E, rekao, izvini, draga, došlo je srcu, ne možeš da komanduješ, došlo je dotle i dotle.
da se raziđemo ako možemo fair, ako ne, onda ćemo da se lomatamo po sudu i završen posao. Da li misliš da u realitiju upravo dolazi do prevare iz razloga što strasti se probude i negdje ljudi to ne mogu da zadrže za sebe jer krene da te radi taj neki čudan osjećaj i onda dođe do te prevare i posle kažeš ja, pa šta se desi, gdje nestade ta ljubav? U stvari je bila strast. Evo sad za vikend su ušli ovi Bugari, je li tako? Jest, braće par, da. Ne znam kako se tačno zovu, zaboravio sam, ali znam da su ušli. I oni su se preko realitija isto upoznali, Survivor ili tako već nešto, nije ni važno. I ušli su opet zajedno sad. To sad ne znam da li će oni, oni su tek godinu dana u braku. Godinu dana, jesu. Tako, kako se ne razumeo. Ne zna se šta može se desiti. Ima tamo lepi devojaka i nešto lepih momaka. Zato što mnogo lepše devojake ima tamo. Vidim ja da si ti meni nešto usporio tu s objašnjavanjem. Ima mnogo lepih devojaka. Pa i nešto malo manje lijepih momaka. Ali zaista je tako, mislim. Da. Tako da... Da li misliš da može doći do razvoda između njih dvoje? Sve je moguće, zašto da ne? Sve je moguće, zašto da ne? Kaže, usisvo... Što najvažnije, ja nikada nikoga ne krivim. Došlo do razvoda, došlo do svadbe, došlo do bilo čega. Neka ljudi nek radi ko što hoće. Oni kada su ušli, odmah su po društvenim mrežama počeli da pišu došli da se razvedu. Pa narod je to. Narod. Narod. A možda baš uspiju, možda baš izađu kao muž i žena. Može izađu kao pobednici, zašto da ne? Kao pobednici, pa da. Jer on je već bio pobednik jednog realitija, ako si ja ne vrlo. Tog nekog realitija. Da, njihovog, da. Neki njihov realitij. Zoki, ići ćemo na prvi pregled dana za večeras. Malo da vidimo šta se to dešavalo u eliti, pa ćemo se vratiti da zajedno prokomentarišemo. Vrlo rada. Idemo na prvi pregled dana. Dan 94. 7:40. Nisam napisala spisak i sad ja nemam predstavu koliko meni para treba. Pa imam ja kod sebe i tamo ćemo... Spisak mi treba. Pa dobro, ali tamo... Da znam koliko da je dam na kasi da me ne opelješ, razumiješ? E, vidi kako je, brate. A? Slatka si. Uff. Jesi, majke. Vidi kako si. Kao? Mer. Vidi, nisi se zato. Pa, znaš ti da te jedva vidim. 12 sati i 2 minuta. Draga Elito, prodavnica je upravo otvorena. Ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete. U radnji ne može biti više od 4. Radno vreme je do 13:30. E, ovo je jako bitno jer prošli put nije bilo ovako. Čisto podsjećanja radi. Podsjećamo vas da prednost pri kupovini imaju odabrani i da oni prvi kupuju. Hvala. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav, veliki šef.
Ja sam prvi. Ja prvi, svi drugi. Šam, Jona, Vivijen. Dobro, reći ću ti ja. Vanja, Aneli, Marko, Macora, Milana, Janjoš. 12 i 21. Niđe veze. Da. Koliko hoćeš da dođeš? Evo koliko? Da dođem. Gdje dođeš? Ovdje, ti pomoge. Treba da ću mi pomogni, gledajte, kad ću ja doneti. Pa ne nosim. Ne sam za 10 ljudi, gledajte. Ne sam za 10 ljudi. Ja, ljube, bebice, poljubile se usta. Da vidim. Da, da. Da vidim. Da, da. Ajde. Šta to vidim? Ne vezu, zato da godi. Ipak si anđela biseksualna. Kao u vrtiću, ajde jednom za mene. Ajde, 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 počasti ovdje društvo jedno, ajde. Na blic, ovako, gledamo, gledamo. Na blic, ovdje ja, brate. Teodora, doći vam da ne pokažemo kako se poljubim. Moje, za baku. 12.58. Mala. Samo što ne znam. Mala. Mnogo ti, mnogo ti pamet. Ja vam uzeli se i mnogo. Ja. Mnogo ti pamet. Mnogo ti pamet. Je bila? E, mnogo lepo stoji. Što si danas u mom gasu, izvini? Ja sam... Ono sivo. To je moj gas. Kod da smo u kletnoj grupi. Kod da smo u kletnoj grupi, vi? Nema, ne, neće da dođe. A ostajemo s njim. Neću, ajde, dobro, ne znam. Ono, klikaj nam. Čekaj. Da i pošaljem majicu. Ne. Slika. 13.20. Koliko se potroše para? 2.500. Ostavi za kockanje. Pa šta će mi? A reci mi, se ovio išta prošli put? Ništa. Sve popušio. Pušanija. Od kad sam s tobom u svađi... A pa ti sa mnom kad sam. Od kad sam s tobom u svađi, ništa na jednom polju. Ozbiljno. Da. Nismo dugo pričali. Pa, ima sigurno 15 dana. A vrijeme leti. Da. Kako sam ti gledala iz apartmana. Dok spavaš, sve. Da. Dok si spavao, ovako ja gledam. Cijelo vrijeme rekao bi. Teho bi se spavao. Matora! Ali kao da si skontao, ja govorim, joj Janjuše, sve ti znaš. Kao da si skontao ako sve ide. Jesi skontao da te kamera prati? Daleko normalna, Marica. Jesi skontao da te zoomira kamera? Ne. Taj dan, cijeli. Ne. Svaka ko bi me zoomirala kako god okrenuš. Dobro, ali baš cijelo vrijeme kontao. A gdje možda mi padne na pamet prije mjesec dana si mi rekla da ideš 29. A gdje možda mi padne na pamet, ajde objasni. Da prati ona šta ja radim. I šta zaključi šta ja radim. Ništa sam se odražala da... Sad, generalno, sad ovih da kaže 10-15 dana. Pa nisi šta radio, sam se te gledala. Jel ti bilo drago kad si čuo? Ali znaš što sam ja takvom drvetu išla govorila? Drvo ne smije ovo sazad. Ja sam mislila da šti popizit. Drvo rekao, ako ovo on sazna, reče da sam bolesnica, da sam... Krvi će mi se napit. Ali sve je ispalo onda i onda smo se ono i posvađali i sve. Mjesec dana je prošlo, pa hajde rekao, nećeš poluditi. Ali mislila sam, znači... Krila sam to, bojala se, znaš koliko. Gledam Četovića, ako sad započetim se, zavit će vas. Četović je znao. Od početka to. Ti je bilo drago? Jeste.
Jest. Hvala, Vivi. Vratili smo se, Zoki, šta da ti kažem, vjerovatno si ispratio, s obzirom da znam da imaš zaista dosta i tih poslovnih obaveza i svega, ali ne postoji osoba, da se ne lažemo, koja ne prati Elitu. Upravo tako. I ako ne pratite ovako na TV-u, mora da vam iskači na svim društvenim mrežama, što bi rekli, kao iz paštete. Moja majka prati od farme još. Eto. Do kraja, do ujutru, do 5-6. Ona te puno voli, ona tebe puno pozdravlja. Hvala, veliki pozdrav za tvoju mamu. I ovaj stalno, ja sam gledala da Lilo, ja sam gledala da... Dobro, kako si je gledala? Tako i kad sam ja rekao da gostim, a je li, da neće da vodi Dalila, da ko će? Ja, puno mi je pozdrav. Eto, još jednom veliki pozdrav za tvoju mamu. I ja njoj zezam, rekao, slušaj, ja tebe, rekao, moram da zovem čelnike Pinka da ti plaćaju ženo penziju. Ali stvarno, ono do 6 ostane. A vole to, pogotovo ljudi koji su penzioneri i negdje onako starija, što se kaže populacija. I ona se uživi to, znaš, ona uđe od to, pa vidiš da te ovaj vara, pa vidiš da te ovaj ne gleda ovako, pa ženo, rekao, ne čuju oni to, znam, ali ja moram da kažem. Reci mi, situacija koja je zaista negdje onako dosta, dosta aktuelna, ako ne jedna od najaktuelnijih trenutno situacija u Eliti, to je razvod Anite i Matore. Ja znam da si ti nekada onako volio da otvaraš i svoje karte i ti si u tim kartama i predviđao neke situacije i zaista ljudi su voljeli da te slušaju i kada pričaš i kada to sve objašnjavaš. Da li si negdje onako sam otvorio karte za Anitu i Matoru? Pa ovako, ja sam ezoterista, ne otvaram karte, ne gledam, znaš, samo preko aure, preko energetskog omotača, radim i dalje to, iako je pored drugih poslova. Ja nikada nisam verovao u taj brak. Nije da ne podržavam istopolne odnose. Svako ima pravo da ode s kim god hoće u krevet. Sa njih pet, sa njih pet. Idi, tebi je lepo, šta mene briga. Ali jednostavno, ja gde god vidim tu neku medijsku pompu, gde je previše to na medijska, mislim, javne mreže, sad javne mreže mnogo više utiču nego i većina televizija, ovi manjih. Tako da, gde god vidim to previše, ili kad vidim da se neki non stop mackaju, pa pipaju, pa kuce, pa ma... Ja odmah znam da kuće ginu. Znači, oni koji su normalno... To je maska, znači. Pa to je maska, naravno. Ili po Instagramu, ne znam, stalno se slika. Jo, što smo lepi, jo, mi smo srećni, moja ljuba, moja... E, upravo ovo što si ti rekao je Tijana iPhone rekla kada je gostovala kod mene i kaže, kada god uzmem telefon i kaže, kada pogledam da li na Instagramu, da li bilo na kojoj drugoj društvenoj mreži, sliku, kaže, zajedničku i dole, kaže, ovoliki kilometarski opis. Da. Ja, kaže, znam da je to fake veza. Pa ja i znam, zato što i kod mojih prijatelja i mojih nekih kolega i tako dalje, koji znam da ginu kući, znači, izgiboše, mislim da i ne spavaju zajedno, ali okače oni, pa moja duša, moj život, moja ovo, pa ovo, me se prvo... A zašto to ljudi rade? Zašto ljudi žele da stvore lažnu sliku o sebi? Pa valjda i ovo, svi kažu 21. za mene, 22. vek, jer smo svi otišli odavno u PZD. Pitam za druga. Pitam za druga. Reku, šta sad PZD? Tako da, nekako žive za taj Hollywood, koji ja Hollywood recimo ne podržavam, jer je tu ono sve najgori šljam koji možda postoji. Ne mislim na ljude, mislim na druge neke stvari. Ljudima svaka čast, pojedinima. I mislim da previše je to gledanja tako ti nekih stvari
i onda izmišljaju te neke stvari. Ne znam da li pratiš ti mene na Instagramu ili ne, ja tebe pratim, baš on briga. Mm-hmm. Špioniram te kradom. I pa mislim da te ne pratim. Pa me, to ja tebe špioniram, eto, ti vidiš, mene misli nemoj. Da te ne pratim, ja, ali ću te sad zapratiti. Ajde, ajde. Eto. Ajde, reci mi ti, odgovori mi na... Da, i znači oni to vole da se pokazuju, da to vide, da je to sve u redu, da je to sve najbolje, pa onda slikaju. Recimo, ja sam recimo znao da moje komšije koje su kući, mm-hmm. Znam da su kući jer su ispod mene, logično, vidim im svetlo, vidim im sve. I oni, ne znam, kače neki u nekom besnom restoranu, pa onda neka lokacija u PZD negde. Opet upitam za druga. Pa pitam za druga, pa da. A ja ih vidim kući. Aha. Znači, oni se slikaju, pa čuvaju te slike, pa onda kad dođu u kuće, oni to objavljaju. Ma, možda skinu i sa interneta. Aj, ja. Znam da finansijski ne mogu da plate to što okače taj restoran, recimo, gde košta jedna večera 150-200 eura. A Zoki, šta ćemo ako im neko drugi plati? Pa ne verujem što u tom momentu nisu tu. Ali ne verujem, zaista, pošto te ljude znam, nisu neki baš da bi im neko i platio. Mhm. I reci mi sad, šta se desilo između Anite i Matore? Pa mislim da je to bila Anitina... Je li to bilo koristoljublje? Ja mislim da je to bilo koristoljublje sa Anitine strane. Mm-hmm. Da bi ona ne bi ni ušla sad da nije bila Matore. Jer, znaš kako, ne možeš ti cijel život da voliš suprotni pol. I odjednom ti si, ona bila u petici, tako beš? Ne, šestice da je bila. Ona je bila u šestici. Da, u šestici. Prvo je svakog frajera napadala, pa kad je niko nije te, ona je skočila na Matoru. Pa nije da je niko htio. Mislim, bila je nije ona u malu napravila kombinaciji priču sa Marko Markovićem, pa je bila sa Zolom. Da, ali nije napravila priču. Aha, misliš, nije se vezala ni za jednu osobu da bude aktualna. Ovako da, su uhvatila Matore, a Matore je inače emotivna i ona, jako, impulsivna, da ne govorimo i o tome. Mm-hmm. Tako da se Matora vrlo lako veže i ona je uhvatila Matoru zašto je, da bi opstala sve to. Onda su napravili taj neki brak. Čak mislim da je to Anita isto i potencirala. Mm-hmm. To je neko moje viđenje, ja nju ne poznajem, Matoru poznajem. Tako da mislim da je to moje viđenje, ako grešim, sorry. Mm-hmm. Vratit ćemo se na ovu temu jer Zoki zaista jako interesantno objašnjava. Idemo mi, poštovani gledalci, na sljedeći pregled dana, pa se brzo vraćamo u studiju. Naš opot si mi falio. Falio si me puno. Da te zagrijem ovako. Realno, imam baš dosta. Baš? Pričaš tamo ponašanje najprej, a onu noć ljudi te slušaju, pričaš od sami si druže, da ovo oženiš sutra, ovdje o sva što si pričao. A ja tamo plesala, ubijala se da bi ti došao ovo da brani. Pa nisam ja znao da si se ubijala. Kako sam ja sutra upalo mišića imam? Otko sam ja mogao da znam da si ti plesala zbog mene, da bi ja došao, plešeš ko da radiš u Tetovo. Nije istina. Pa i... Plesale smo i ja i Žana. Samo što je malo Žana na kao finiji način, a ja sam se bacala. Vrat me boli od kose, bacanja glave. Znaš što sam rada, ali zatak je bio da nerviramo druge ukućane. Ja sam ih iznervirala. Svi su gledali iznervirano, onako gledali, dala sam normalno. Pitali me što mi se dešava. Ima, brate, samo reci na mom krevetu tamo. Na mom krevetu ispod šorca, reci samo. Nema više svađe. Nijedna ružna riječ nema. Znači, nećemo se ponašamo oko ovde. Da, ali ja tebi ne mogu ništa reći, jel da ti ne... Za neke stvari mi ne smiješ, nego ne trebaš. A dobro, mogu li kad ti nešto kažem, nešto ništa govoriti?
nego kad nešto kaže da ne reaguješ onako kako reaguješ. Pa reagujem zato što to ne treba, nema potrebe da ti pada na pamet. Pa ti si jučer reagovao kad sam te pitala kako si. Kad ste pitala kako si na krevetu i ti govoriš, evo, otkud ja znam razlog zbog čega si ti loše. I ti opet se tu naljutio. Pa ima li to logike? Nisam se ja naljutio. Ali si rekao tako, bezobrazno. Se ponašamo tu kod degenerici neki. Oni to... Dosta mi ovih razumije što mi mozak... I... Psujemo jedno drugo da vrijeđamo. Dobro, to se desilo jednom. A jednom i nikad više. Neće se više ponoviti. Nikad više. Pa ono se sigurno neće ponoviti. Ali nikad, nikako. Ušte neće da se prisjećam toga. Ima potrebu za bilo čim. Evo. Čoče, mene ljudi drugi ne interesuju. Jedino što me interesovalo je dvoje, troje, četvoro, petoro ljudi s kojima se družim i ti. Razumiješ me? Kojih to četvoro, petoro? Koji s kim se družim. Aha. Mislim, ima ih da kaš više i dobar sam sa njima. Da, ali što ti misliš da je meni lako da gledam ovako kad ti sjediš, sezaš se? Meni ja nije lako. Ja se ne zazam nijednom od kad s sobom ne pričam, ja se ne zazam. Ja ne znam se, kapiraš? Ja sam ti dokazao neke stvari. Ali kad pričamo... Samo da ti kažem, dokazao sam ti u dvije nedelje da mene... Samo možeš ti da iznerviš. Dobro, lovila sam ja par situacija gdje ti sjediš tako to, ali nebitno bi ušte. To ne zanima, nismo pričali. Pa evo, sam neki dan krenula na vrata tu. Situaciju znaš, ali ne mogu da se vraćam sad jer si kvarna i opet... A vidi opet. Ali čovječe, što si ti normalna? Ja govorim, jesam ja tebi rekla. Ti lijepo ne možeš pričati. Kako ne mogu? Evo sad pokušam. Ti si bolesno ljubomorna. Ama nisam ljubomorna, da sam ljubomorna. Ama gdje nisi, sunce, a gdje nisi, jeva, gdje nisi, ti mi nismo pričali 15 dana, ti opet govoriš, ti s mene nešto ulovila. Kako ne znam? Govorim da bježim od tih situacija. Samo sam se okrenula i oča. Krenula da uđem. Nema situacija, čoveče. Moraš da shvatiš. Nema ih. Dobro, neću raspravljati. Nema da se raspravljaš. Nema ih. Mene ne interesuju drugi ljudi. Ja ne znam jesi ti... Šta je s tobom, brat? Pa nije sa mnom ništa. Ja ti samo govorim ono... Kad sam krenula na brata, otišla stomak, me bolio probiotik. Da, što je sija neko najmano pored mene i... Nisam ja vidjela kad je ona sija. A ne možeš da vidi, mora da znaš da je tako. Nisam ja došao i sijao. Kapiraš? Dobro. Navikao sam se na tebe, družim se s tobom 3 mjeseca. 2,5 smo se družili. Jednostavno, ne može ovdje shvatiti da ti prija. Nije 2,5, nego 3, od prvog dana. Dobro, od 15 dana se zadnjih ne družim. 2,5 mjeseca, tačno. A dobro, ali... Gledam te tu, isto kod da si... Daš me, mi isto gledati... Bila sam ljuta prvi dana, sigurno si ti isto. Nisam mogu očima vidjeti, tako? Pa... Jesi li? Znaš... Ne treba, ja isto sam ljut na sebe, šta izgovorim, isto. Ali to se desilo jednom i to se više neće dešavati. Pa ne znam ti šta da se desi. Kako ti daš? Evo nas Zoki, nemoj misliti da sam zaboravila, iako je pregled dana trajao malo duže. Anita i Matora, došli smo do toga da si rekao da smatraš da je to bilo koristoljublje u pitanju sa Anitine strane. Da li si možda čuo ovih dana da je Anita izjavila kako je njena mama tražila od nje, iako je ona otišla da živi sa Matorom i udala se za Matoru, njena mama je tražila da ona njoj plaća kredit, jeste, da finansira njene sinove, to jeste Anita da finansira svoju braću.
I ona je negdje onako tu i zaplakala dok je to sve objašnjavala. Kako ti komentarišeš to? Kako komentarišem? Pa ako je to zaista tačno, ja ne mogu da tvrdim nešto što ne znam, ali ono kako se čuje, kako se predstavlja, ako je to zaista tačno, to je onda zaista skandalozno. Nije sramno, nego skandalozno, aj pomalo sramno. Za koga? Pa mislim da to za obe. Za obe? Zašto za obe? Pa zato što ja ako imam, po znacima navoda, problem sa mojima, ja ga rešavam sa njima. Ne idem to javno. U mojoj se kući odavno zna da se prlja veš ne iznosi vani. Kao što se i uveče ne iznosi otpad iz kuće u kontejner i tako dalje. Tako isto i prlja veš se ne iznosi vani. Sve ostaje tu, ako smo se posvađali. Svi se mi posvađamo, moramo da se lažemo. A normalno, to vam posvađa. Ništa nije idealno, pa i ni mi nismo idealni, samo je Bog idealan. Tako da, u principu, mislim da to nije u redu. Ne bi trebalo to da se iznosi. Evo, recimo, da napomenem Kačavendu, nisi me pitala. Pitaćemo. Trajemo mi još. Dobro. Ali da ne zaboravim. Ona je meni jako iritantna. Pričat ćemo o Kačavendi, ali sad trenutno pričamo o ovoj situaciji, jer zaista to je nešto što bi Milan Milošević rekao, trese cijeli Balkan, jeste. Pa, zanima me zaista tvoje mišljenje, jer negdje su, da kažem, učesnici elite podijeljeni. Neko kaže da treba svoju mamu da pomaže i da je to sasvim normalno, bez obzira što je ona mlada, što ima 21 godinu. Dok druga strana učesnika elite kaže da njena mama ne bi trebala da profitira na osnovu nje, nego bi trebala da se zaposli, da radi i da sama izdržava svoju djecu. I da Anita nije dužna pored svog sina da izdržava i nju. Pa nije dužna, da se razumemo, nije dužna. Ali ta ista majka je nju izvela na put. Od rođenja pa do školovanja i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da trebamo da imamo obaveze i prema braći i prema roditeljima. Ako već možemo, zašto bi spiskala 50-100 hiljada evra za dva meseca, a nije dala 10 hiljada recimo porodice? Ja, to je s moje tačke gledešta, jer ja uvek želim da pomognem drugima i uvek dajem i zaista veliki sam dobrotvor i za manastire, i za svetinje, i za humanitarno, evo sad akcije, spremamo humanitarno Radost Božića i tako dalje i tako dalje. Znači, već 7 godina. Znači, uvek treba davati. Mislim, što bih ja potrošio 50-100 hiljada evra, mislim, nebitno koliko ko zarađuje, ali znam, pošto se hvalili toliko, zato i pominjem tu cifru, za negluposti. Znači, ti za dva meseca spiskaš 50-100 hiljada evra, ne bi to zašto. Ona je izjavila, to jeste Anita je izjavila, da je ona nudila svojoj mami 500 evra mjesečno, međutim, njena mama je rekla da je to malo. Da li je malo za jednu majku koja ima, da kažemo, eto, još dvoje ili troje djece? Ne znam koliko njena majka ima godine, izvini. E, pa zaista ne znam. Mislim, je li mlađa ili... Mislim da je mlada, da. Pa neka radi, brate. I ja sam samohrani roditelj. Od dete mi imalo godinu i po dana, ja sam i radio, i zarađivao, i spremao, i kuvao, i peglao, i čistio stan, sve sam završavao. Znači, ja muškarac. I još uvek to radim, i s ponosom to radim. Evo, televizija Pink je dolazila koliko puta u moj stan, koji je zaista prečist. To je sve moja ruka. Ja ne plaćam nikome. Jer ja to volim da očistim, ja to volim da pripremim, ja volim da zaradim, ja volim sve. Znači, može i ona isto tako. U redu je da pomogne 500 evra, sasvim normalno, to je plata nečija. Da. To je plata, da kažem, onako od koje može da živi cijela porodica i porodice žive kako u Srbiji, tako u Bosni, u Crnoj Gori. Radimo za ceo mesec, za 500 evra, da se nalažemo. Mislim, rade. Zato se sada poteže pitanje da je možda negdje njena mama vidjela tu jedinstvenu priliku u Matoroj i da Matora, s obzirom da znamo koliko je srčana i koliko je spremna da pomogne, da je negdje Matora trebala da bude iskorištena na taj finansijski način. To kažu ljudi na društvenim mrežama. A ljudi opet na društvenim mrežama nekad znaju i da pišu istinu, a nekad znaju i da pretjeruju. Mi zaista ne znamo šta se tu desilo, to najbolje znaju ti ljudi koji su bili u toj vezi, u tom braku i u tom kompletnom odnosu.
da li ti misliš da će se Matora i Anita, povrh svega ovog što se izdešavalo i povrh svih ovih svađa koje su bile, na kraju ipak pomiriti? Moguće, ali će to kratko trajati. Moguće da dođe do pomirenja, ali će kratko trajati. Zašto? Zato što Matora neće moći da se nosi sa tim saznanjem da je ona nju pokušala da prevari. Da, Matora je, kao što smo rekli, jako dobra i ti je vrlo dobro znaš. Ona nije iskvarena osoba kao što je drugi pokušavaju da je pretvore i tako dalje. Nije loša osoba, samo je jako emotivna, osjetljiva i zna da plane u sekundi, što je i normalno. Tako da mislim da ipak će tu neki crv uvek biti između njih dve. Crv sumnje. A kada se stvori crv sumnje, kažu bježite iz takvog odnosa jer tu nema ni sreće ni ljubavi. Prvi crv sumnje koji se pojavi, ja sam negdje onako i znala da pročitam te neke citate kad kažu kada jednom slomiješ tanjir koji napukne ili čašu i kada je ponovo sastaviš, ti to uspiješ sastaviti, ali pukotine se uvijek vide. I kad tad pukne ponovo. Da. I kažu da je tako i sa svim vezama i sa svim brakovima koji pucaju, da to ne treba sastavljati, nego nastaviti naprijed, makoliko bilo teško. E sad, mi nastavljamo naprijed, iako je teško, ali idemo na sljedeći pregled dana. Ono što kako ja tebe volim. Znaš što to? Ja tebe više. Pa ne bi rekao. Znaš ti dobro. Ja tebe volim najviše od svih mogućih sedam sezona realitija. Sedam. Od svih. Svi zajedno kad se skupe. Ja te volim više od svih učesnika koji su ovdje prošli. Znam. Svi kad se saberu i sastave. Kano sam bio da ti pišem pjesmu. Šuti, molim te, šuti. Kako? Pa, posjeću ti. Kako? Pa, posjeću ti pokazati, tamo sam neđe imam refren, strofe. Mislio sam da sam ranije... Dok sam ranije, dok sam boravio u ovom realitiju, stekao neke emocije prema drugim osobama, ali sam shvatio da to ništa nije bilo dok sad tebe nisam sretio. Sreo. Stvarno? Da. Znači, mene voliš baš najviše. Ti si druga osoba u životu koju ja volim. Ozbiljno. Da. Stvarno? Najstvarnije. Ostalo... Šta je sve ostalo bilo? Ništa. Ništa, jedno veliko ništa. Ti si sve u jednom komadu što se tiče osoba. Da, ajde, nabroj mi. Pa sve si.
Nabroj mi sve to, ajde. Aj, reci mi tri, moje tri, neke vrline koje te najviše, onako, koje su te najviše privukle u meni. Na meni. Pa prvo sam te onako osjetio kao jednu osobu sa kojom mogu da se zajebam i duhovita si, kapiraš me odlično jer rijetko ko može da me kapira. Druga stvar je to što sam osjetio da me stvarno onako voliš. Treća stvar, nije to zaljubljenost, nije to, to je nešto više od toga, mnogo više. Šta još? Pa sam ne mogu baš sve. Pa šta onako najviše te privuklo kao mene kao osobu? Znači šta te je privuklo ono što se sviđa karakterno? Karakterno što si drugačija od drugih. Drugačija si. Mnogo si drugačija od svih drugih. Nećemo više nikada se sadamo. Važi? Važi. Da smo se dogovarali, da mi daješ reč? Daj. Nikad više? Ne. Znam da nema potrebe. 15.00. Šta si radio po cijeli dan? Mislio na tebe. Dobro, ajde, ono što mu. Kako si provodio vrijeme tamo? Misleći na tebe. Nije smiješno. Nije smiješno. Uopšte. Ozbiljno. Najozbiljnije. Ja nemam na koga ovdje da mislim osim na tebe. Pa šta si mi ti? Kako si, šta radiš, gdje si? Voliš li me? Jesi razmišljao... Placno. Čekaj, jesi razmišljao da li me još voli, da li su pustile emocije? Pa razmišljao sam. Jesi? Da. Ti? Aha. Šta si ti razmišljao? Pa isto tako. Isto? Ja me voliš još? Da. Koliko? Najviše do sada. Najviše, jel? Ja tebe isto. Nikad to voliko nisam. Joj. A gdje ti je ta pjesma? Ta pjesmica mi je u nekoj od trenerki ili jak. Ti bila sa mnom do kraja života? Bila. Rekla sam ti to već 2-3 puta. Jer? Da. Bar pa sam, ne? Da. Thank you.
Vivijen? Mogu da te zamalim nešto? Dok da vidiš da nije slučajno Mileni rođendan da ne prave. Nemoj zebavati. Danas joj, jel? O, stvarno. Ne, nego da vidiš na doku tamo je li ima nešto da su pripremili. Da znam što da planiram. Šta, mogu li prestati? Da pitaš išli. Što? Na do sada. A dobro, neka. I on je lako. Da se razumijem. Da ti mogu biti samo do kraja života, ono baš. A? Da. Da ti bi pa čeka, gledam ti oči. Pa što ti misliš? Pa ne znam. Ne znam bi li mogao do kraja. Ti voliš djevojke, ovako to si rekao više puta. Zato govorimo. Ja volim sad samo tebe. Možda bi ti dosadila do kraja života. Pa dobro, ne znamo mi šta bi bilo, ali u ovom trenutku bi bio tako. Tako je sad. Vrati smo se mi u studio i nakon ovog pregleda dana. A Zoki nestrpljivo kaže hoće da komentariše Milenu Kačavendu. Aman čovječe, šta si zapeo za Milenu Kačavendu? Da čujemo šta imaš za Kačavendu. Ja kad navalim, ja ne umem da stanem. A ti kad navališ, znači nema prestanka. Nije se ni pregled dana završio. On kaže Milena, hoću da kažem nešto za nju, hoću da kažem šta me iritira. Šta te iritira kod Milene Kačavendu? Pa evo ovako, ja Milenu ne poznajem, osim preko medija. Ali koliko sam ja upoznat, a veoma sam dobro upoznat, ona je zbog Ane došla u centar pažnje kao njena neka kuma ili podrška i šta znam. Drugarica, prijateljica. Ne do Bog takvim drugaricama nigde. E pa, kako god bilo, one su bile prijateljice. Bar su nama tako to predstavile. Tako da u principu ona je prvi tih mjesec dana dok nije uplivala i videla da može da napravi za sebe neku priču. Ne, nju ne bi gledali sada ovdje, da je ona bila samo podrška. Znači, nju ne bi gledali, to je definitivno. I ona je napravila sebi priču da bi ušla. I to se već od polovine zadruge šest, znalo već da se ona priprema, niko nije znao da će ona da uđe, ali da priprema teren da bi ušla. I ona je kvrcnula, ušla. Znači, one su kume, valjda, šta znam. Kume? Pa kako nisu kume? Kuma nije dugme. Jeste, ali je... Shvatit će neko treba da shvati. Svakako, to je ispala Milena, to drugo. Tako da, u redu je se boriti za sebe, za svoj stav. I ja se borim, kao što se boriš i ti. I svi mi se borimo. Ali ne preko nekoga. Ne svoje da gazimo, ne da pljujemo, ne da omalažavamo, ne da izmišljamo, ne da... Izbori se na svoj način. Nađi nešto. Zašta ćeš? Jel ti misliš da je njen početak realitija bio baziran isključivo samo na odnosu između nje i Ane Ćurčić? Apsolutno. Da ništa svoje nije prikazala? Pa se ona sad kao nešto pokazuje, kao u nekoj vezici i ovo ono. Ali, opet kažem, da nije bilo Ane, ona nju ne bi gledali sad i niko ne bi znao koja je Milena Kačavenda. Koga ti više kriviš u tom odnosu? Ovako da si samo gledaoc koji posmatra sa strane i vidiš dvije drugarice koje su bile nerazdvojne, koje su dijelile sve svoje tajne, znale su apsolutno u svakom trenutku šta se dešava u čijem životu. I na kraju dolazi taj reality gdje Milena zaista njoj bude onako moralna podrška, što iz studija, što po ostalim emisijama. Slala poklone, na kraju ispalo da je uzimala novac za te poklone, da to uopšte nije dolazilo do Ane, itd., itd. I da ti to sve onako posmatraš, za koga bi ti rekao da je u pravu?
Pa mislim da je tu Ana ispala po znacima navoda. Ja ne volim da pominjem reč žrtva, ali je bila nasamarena i iskorišćena. Od strane Milene? Od strane Milene i to 100% je bila iskorišćena na maks. Jer ona je preko fanova uzimala i novac i poklone i čuda, kao što si rekla. Ništa to Ana nije dobila. Znači, to je nešto... Mislim... Tako su rekli, to ne kažem ja, znači da se odmah ogradim. Da, da, to je imalo... To kažu ljudi na društvenim mrežama i ljudi koji su slali taj novac i te poklone. Jesu, kažu da to je bilo ništa na svim portalima, inače. Ne I to je Ana sama izjavila. Jesu, znači ne govorimo ja i ti, to je čisto pričamo ono što zna cijela Srbija, region. Mm-hmm. Znači, po tvom mišljenju je u ovoj situaciji Ana nasamarena, iskorištena. Pa da. Mislim, ne kažem ja da je Ana cveće. Nije ona, nije cveće. Ali sad ona više nije učesnik, tako da nema potrebe da je komentarišemo. Mm. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, kako se gosti smjenjuju u emisiji Pitam za druga, tako imamo i različita mišljenja. Neko kaže da je Milena u pravu, neko kaže da je Ana... Ko je u pravu, ni mi sami ne znamo. Oni na kraju krajeva najbolje znaju i vrijeme će pokazati. Vrijeme je najbolji pokazatelj svega. Dugih još, hajde da kažem, 7 mjeseci je pred nama. 7 mjeseci u eliti. Boga mi će da gori i te kako će da gori. Znate kada? Onako kada se približi nova godina, a već se polako približava, pa onda onaj period posle nove godine. Au. Kako, tad bude teško. I što bi bilo zanimljivo da ovaj veliki šef i ovog puta ne dozvoli posetu rodbine, porodice ili rodbine, kako ko hoće, jer onda dolazi i ispliva mnoga lica i mnoge maske se tada skinu. Znaš kako, oni se nisu ponašali adekvatno i veliki šef im je zabranio unošenje svih poklona, čestitki, itd., sve što mogu da dobiju onako sa strane, jer... Kada dobiju te čestitke služe da ih oni javno pročitaju. Jer ne bismo mi da gledalci kažu njima je napisano po defaultu kako da se ponašaju ili porodica im je poslala da trebaju da se maknu od ovog onog. E, zato postoji da se to sve javno pročita. Međutim, oni to nisu javno čitali. Šta više, te čestitke su uvijek odlagali sa strane, bile su im bitni pokloni. Ali uvek su bile čitane. Bile su čitane, ali sada u eliti negdje su to stavljali sa strane i veliki šef je donio odluku da se to sve ukine. E, da li će biti posjeta porodica za novu godinu, to zaista ne znamo. To je sve do velikog šefa i njegove odluke. A mi idemo na sljedeći pregled dana. Šesnaest i dvadeset. Pa kako je to tako? Pa ne mogu ti to pisati. Lepo ili nije? Lepo. Thank you.
to smiješ? To kad mi gledaš tako, smiješ to mi. A nemoj to nam. Ne, ti ba. Tvoje? Moj. A samo minut dva. Našao sam sliku staru u kutiji na ormaru. Vratile se uspomene kad si bila deo mene. Kako si, šta radiš, ko se s bebicom budi, ne znam ali znam ko još za tobom ludi. Samo minut dva da te zagrlim, samo čudo mi pokaži, bit će dovoljno. Sinoć kad sam prošao svojom starom ulicom, niz jednu sam kuću stao, krio se pa zaplakao, da me ne vide, da mi ne ide. I kad me budu drugovi pijanoga vodili, pred tom kućom opet staću i sve glasa zaplakaću. Nek vode me na sud, nek kažu da sam lud. Idemo Niš, ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. 22:50.
ja ću sada ono što bi se reklo sve po parovima da idem. Darijan i Snež. Dobro. Njih dvoje su ušli kao bračni par u elitu. Kao srećni bračni par. Kao srećni bračni par. Neko kaže da su se oni vjenčali pred sam ulazak u elitu. Neko kaže da je on iznajmljeni muž, da Sneža njega plaća što on glumi da je njen muž. Međutim, tu je dolazilo i do seksualnih odnosa, i do poljubaca, i na kraju, što bi rekli, i do pucanja. Eto. Puče brak kao da ga nikad nije bilo. Tako je. Darijan kaže da se zasitio više Sneže, da ne može apsolutno da podnese njeno ponašanje, da je ona previše onako puna samopouzdanja, da je uvijek samo ja pa ja, ja pa ja i da to njemu negdje ide na živce. Koliko zaista muškarcima može da ide na živce i da ih nervira to kada je žena puna sebe i kad jednostavno ima taj neki garac? Muškarac ako voli ženu ili žena muškarca ne bi, ali sad su se mi pitala za muškarca. Ako muškarac zaista voli ženu, ja to idem sa moje tačke gledišta, možda sam ja zaostao i mentalno, ko zna. On ne može da mu smeta žena. Jer on je zaljubljen, je li tako? Da. E, ako ja volim tebe, ja ću ti reći, ej, smeta mi ovo, smeta, ali nasamo, smeta mi to. Gledaj da to malo ispravimo ili da nešto. Mislim da oni to pokušavaju da naprave neku dramu i tako dalje. Za mene je, ja neću imenovati taj par s razlogom, ali za mene je jedan jedini bračni par bio i ostao je, iako nisu zajedno, i ostao je za mene reality par jedan jedini. Ko? Pa neću pominjati. Pa ko je u pitanju? Pa mislim, ne bih ja sad... Pa dobro, reci šta kada pričamo sa... Pa evo, recimo, iskreno, ajde da kažemo što se tiče reality para od ranijih nekih pa do sada reality, za mene se ti ideja na prvo mesto. Znači, mi smo za tebe bili jedini bračni par koji je šta? Pa koji je bio, ja bi smo bili zajedno i zezali smo se i družili. Ja kad sam vidio u petici kad ste ušli, vidjeli ste moju reakciju kad sam vas vidio i ja vas, tako dalje. Znači, zaista sam vas, mislim, vas sad i dalje, ali pojedinačno. A tada u paketu. Da, pa mislim, niste u paketu, sad ne mogu da kažem vas. Ali i voleo bi zaista da to ponovo bude jedan paket. Jer, ne znam, mislim, da ne pričam o tome, šta znam. Da, kao što smo rekli na samom početku emisije, nikada ne može nešto što je puklo da bude kako treba, tako da... Ali sad ima super lepak. Ma ništa, super lepak, pukotine gdje su se desile, pukotine se uvijek pokazuju. Ali dobro, znači, po tvojom mišljenju, ovo je napravljena neka drama, fake drama. Jer ako se zaista vole, mogli su to negdje privatno da riješi sa strane, ispod jorgana, da malo skinu bubice, svi mi volimo negdje da... Do toaleta i tako. Skidali smo svi mi bubice. Ma, skidali smo mi bubice i onda kad mi izađemo, kada veliki šef kaže kažnje nas i za to i to, ti kao, molim, zašto? A svi mi skinemo negdje bubice pa se zaštekamo itd. itd. Dobro. Opet kažem, ne znam šta će biti sa Snežom i sa Darijanom. Ja mislim da tu neće biti ništa. Ali kažu, zašto kažu? Kažu da Darijan mnogo bolje funkcioniše kada je bez Sneže. I da ga ona negdje onako davi, pritišće, da jednostavno on ne može da ispliva. I iako za njega kažu da je jako pozitivan momak i da je neko ko može dosta toga da prikaže, da ona zaista njega negdje pritišće. Ali ako ga pritiska, ona ga pritiskala i privatno. Što je ulazio sa njom? Zašto? Pa, opet kažu da je to negdje bila karta za ulazak, da je ona njega povukla sa sobom. Joj, 100 ljudi, 100 ljudi, moj Zoki, ko će to da raščivija sve? Ma raščivijat ćemo, je duga noć. Duga noć, ajde, dok je duga noć i dok mi raščivijamo ovako. Pustit ćemo sljedeći pregled dana da ja malo sa Zokijem popričam, da vidim ja ko je tu njemu još interesantan u eliti i šta on ima da kaže za te učesnike. Ponoć i 17 minuta. Ja oko toga dramim.
Šamiš kad se šminkaš, ja da radim oko stvari. Dobro, ajde prestani, ja prestanem, ti ne sveš, ajde stani. Znaš. Zaustavi se, znaš. Najbolje vrata sam ja robot. Koje boje čarape treba? Bi crne, bele. Pričaj. Nisam ponovno, ne znam, moram da idem, moram svakako da idem po patike. Okej, mogu si to da mi kažeš odmah, ajde. Mogu si mi kažeš, e, Mijuna. Brate, ne vuci me za jezik. Veruj mi da sam više nervozna od tebe, ali čutim. Ne, veruj mi da nisi, jer te ja ne diram. Veruj mi da jesam. Ja te ne diram. A reći ću ti, a nervozna sam mnogo više od tebe. A čutim. Tako da, ono. Da idem do kuće, da gledam debile, da bi uzeo, brate, patike, razumeš? Pa onda te kosu da namestim. Pa šta, ja se nisam pa obukla, neću ići odmah na žurku, pa ići ću posao. Tamo trčimo, vamo, da vidim kome ću da dam za pivo, razumeš? Ja, ja. Meni treba četiri, ja moram da imam. Pa imaćeš tri. Kupićeš jednu sigurno. Au. Aneli, pitu da me žena, stavljaš zlatne anelke. Ne, a gdje su? Gdje sam stavila cigare? Ali ne znam gdje si ih stavila. Ne znam ništa, Debra, nego moram do kuće. One ne ide mi se uopšte, znači ne gledaju mi se ljudi. Ovo da ih gledam. Bre. Ha, gdje nisi igrao tu? Ponoć i 27 minuta. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju videti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sam novac... ...će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da pojedete, da popijete i pojedete, morati da platite. Pozdrav Vesni Ćurović. Ja i Marija sam čistio. Samo sekund. Ajde vi što ste čistili. Evo, ja sam čistio. Ja sam čistio. Milica. Ja i Maja smo čistili. Evo vam. Evo. Evo. Šta si ti čistio? Aj, kome? Evo, evo. Ajde. Daću vam. Može. Može. Miljana, 200. Evo ti. Evo vam. Evo. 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 Evo vam. Evo vam. Evo vam. Evo. Šta? Ja zovem za zovu. Ponoć i 53 minuta. Bacio sam 200 dinara mi je bacio, majke, 200 dinara mi je bacio, daj mi pivo, evo ti pare, evo ti. Ako ti ište gima ima se ti pare, evo ti. Evo ti, ej. Jedan sat i 11 minuta. Jedan i 19. Evo, da pokušam. Razina,
Ja, što si to radio? Jao, Samire, gospodaru, prstenova, kralju. Thanks, pa šta si? Da, pa niste normalni, nisi normalan, majke. Htio sam još milku i cigara, ali nije bio. Ja, pa što si to radio? Hvala. Pa dobro, ali evo. Molim to da vidimo te pakete. Sedi da zapalimo jednu. Hvala. Molim to da vidimo. Ja vidim na plažu i kako se sveti od sada. Ko je okolo hladu kako žita ovo molim? Još car. Hajde na glas. Dok nije vrlo. Srećan rođendan, draga moja Milena. Ja ću stisnuti srce tako jako da krvari i boli samo da ne govori. P.S. Biraj mesto na planeti da te vodim kad izađemo. Jao, na globus. Ajde. Thanks. Dalje, majke mi kralj. Sada ti kupim. Lepo slatko. Jao, nož za tompus. On zna da ja pušim tompus. A naručila sam i njemu. Jer njemu sledeći utorak rođendan, ali... Ja rekao mi je da njemu 12. Kafa, žvake, pizza, mix, guarana, Coca-Cola, hit. Sad. 1.49. Ma to ćemo i ti odraditi za produžetak, ako treba... Ali moramo sad, rećemo mu... Ako treba, bebu ćemo napraviti za produžetak, blizance ćemo napraviti, da i ne izađemo nikad. Dobro, sad ćemo mu reći to, pa ti tražiš šta hoćeš za produžetak, da će nam ukvari drugi ljudi. Ako nam ne produže, rećemo da će nam drugi ljudi ukvari. Čuti bre, ja i ti ćemo, dajmo drvetu da saopštimo šta se desilo, možda dobijemo neki dinar, nije meni za to da... 1.57. Zoki, pa nisam ni sumnjala da nemaš ti koga da komentarišeš. Znate kako Zoki, onako, on sam izgleda tako naivan, ne zna ništa, dobrica, predobar. Čovjek kad ga vidi prosto da se onako istopi pored njega. Međutim, Zoki pravi đavo. Ne, ma jesi Zoki, pa kako nisi čovjek? Znaš, ako ja samo imam... Nemam problem da kažem ono što mislim. Za razliku od drugih, ja sam gledao kad si ti vodila neke emisije, nije važno. Aha. Dalje. Ko ti je u mojoj emisiji zapao za oko, a nije rekao što mislim? Ne bih, zaista. Neću da dajem reklamu tom osobama. Gledao sam osobe koje su te 2-3 godine koje su bila u realitiju, pljuvale na sva usta, govorili ovako, govorili onako, ovo ono. I onda kod tebi ti si dovodila njih u gostu i oni, joj, najda, nije ti si uradila, ovo ti se ne... Mesec se ja prevrću. Ma ne moguće. Bilo došlo da okrenem broj i da se javim. Čovječe, zar su postojali takvi u emisiji što su mene prije tako pljuvali? Pa to obiđi malo po YouTube pa ćeš da vidiš. To je... Sad me živo interesuje. Zaista me to pogađa. Ne samo kad si ti u pitanju. Što nisi pozvao Zoki na 0677300? Znam, pa znam ja, draga, mnogo šta, ali ne mogu da... Ne znam zašto nisam. Sad mene kopka, ko je to? Pa mislim, ti si jako dovoljno inteligentna. Pa morat ću ja da se pozabavim malo time, da ja prečešam te emisije, da ja vidim ko je to sjedio na ovom dvosjedu, a da me prije toga... Bila si i u drugim emisijama isto. Vidiš ti to. Tamo. Ajde, nek su oni nama živi. Neka su živi. Ali što ću ti kažem,
nisam od tih ljudi. Ja kad ti kažem ono što mislim, ja ću ti kažem. Ne mogu da ti kažem, volim tako te ne volim. Da. I tu nema Boga, tu je mislim to tako. E sad, ljudi što vole da ona ti, ja te ljude najviše mrzim. Kad me ti lupaš po ramenima i grliš, gde si brate, ma pusti, ljubi brat. Ma šta rekao da mi ljubiš, begaj od mene bre, koronija vlada, šta mi ljubiš, idi tamo, sisaj limun, pusti mene. Zoki, ti imaš svoju emisiju. Tako je. I emisija se zove kako, Kafi Džonka? Kafi Džonka Show. Kafi Džonka Show. Jest. I ta emisija je na... Ide, smijem da kažem, u televiziju. Posmiješ, naravno što ide, ide naravno na BN2 televiziji za region i za čitavu dijasporu. Evo već 4 meseca. Moram da se pohvalim i ja. Zadnjih meseci po dana smo subotom. Najgledanija TV emisija na njihovoj televiziji. Mnogi gosti su bili... I estrada, i novinari, bili su tu i reality neki. Evo sad je recimo skoro bio, pa prošle subote mislim da je bio, Taki. E, Taki. Kad smo kod Taki. Taki Marinković. Tata Maje Marinković. Maja je ušla u elitu i znaš da je sam njen ulazak napravio opštu pometnju. Kao i uvek. Kao i uvijek, da. Tu je naravno Maja odmah ušla u priču sa Janjušem, da ona zna da on nju i dalje voli, da je Aneli tu onako samo zamjena neka, da on nju nikad neće da preboli. Međutim, tu je bio i Nikola Bukilić, učesnik koji je diskvalifikovan, koji je tada bio u vezi sa Teodorom. Maja se i tu negdje umješala, počela da se muva sa Nikolom. Teodora je krenula da puca po svim šavovima zbog celokupne situacije. Na kraju je Nikola diskvalifikovan i Maja je sada, da kažemo, opet ostala negdje onako sama. Ne približava se Janjušu. Maja nikad nije sama, to vrlo dobro znaš. Drži taj neki gard, ali sad da te pitam, koliko će biti potrebno Maji da se približi Janjušu i da li će možda da izabere nekog drugog muškarca da to nije Janjuš? Pa evo ovako da ti kažem, Maja, ja Maju gotivim. Znači, od kako sam je upoznao lično i sve ostalo, tak ja isto. I oni to znaju. Zaista ih gotivim. I u principu moju emisiju ne zovem goste koje ne mislimo njima nešto, bo zna šta. Zovem samo one koji su mi dragi i oni koji zaista imaju šta da pokažu. Također sam isto i njega zbog toga pozvao. Što se tiče Maje, Maja je za showman, showmanka prava. I ona vrlo dobro zna šta radi. Maja ne pravi neke te nagle pokrete i te neke nagle devijacije, da kažem tako. Možda je gruba reč, ali tako je. Srodila se sa tim realitijem i ona je mama igre. Trenutno sada realiti bez Maje ne postoji. Kao što recimo nekada bez Miljane nije mogo da postoji, sad može da postoji. Zato što se Miljana već istrošila. I mislim da je za sada, kad već pomenuli Miljanu, samo kratko, Miljana je u ovoj sezoni bolja nego u dosadašnjim. Verovatno što nije u nekim tim nekim vezama dubokim i šta znam, ali dobro. Doći ćemo i do Miljane svakako. Ali što se tiče Maje, Maja je tu mama igre i mislim nema realitija bez Maje Marinković. Smatraš da će Maja negdje u nekom periodu da napravi opet neki preokret? Neće ona ostati mirna? Hoće, da. Samo dok donese odluke da pliva kroz oblake, ima da Maja sam puca. Ona je ustala, izjavila i to je negdje opet, da kažem, potreslo cijeli Balkan. Da... Ona smatra da Filip car nju i dalje voli i da on nju nikad neće da preboli. Dobro. I da ona negdje isto osjeća prema njemu tu istu vrstu emocija. Šta ti misliš da li je to istina? Pa moguće, znaš. Treba da zaviriš u nečije srce da bi vidio tu emociju. Ja ne mogu da ništa, ili bilo ko ne može od nas niko ništa da govori, a da može samo da pretpostavlja. Moguće, mada ja mislim da ni Janjuš, ni car, ni Bilal, ni bilo ko nisu po njenom ukusu, da je po njenom ukusu neko drugi i drugačiji karakterno. A da jednostavno ona ih vrti zbog nekih priča, realitija
i blago muškarcima za koga se ona uhvati, jer ti, ukoliko znaju takvi muškarci da iskoriste, oni isplivaju na površinu. Isplivaju na površinu. Tako je. Dobro. Idemo mi, poštovani gledaoci, na sljedeći pregled dana. Brzo se vraćamo u studiju. Dva sata i osam minuta. Sata i 23 minuta. Dva i 29. Dođe, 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 d
je u ljubavu, ona kaže, ajde idem ja do WC-a, ti izađi da popuši cigaru dok se ne vrati. Ona je bolest. Brate, ja to ne mogu da izdržim, nego trpi, trpi. Vratili smo se u studio. E, sada kada smo se već dotakli teme vezano za Miljanu, pitaću Zokija. Zoki, ti si rekao da je Miljana nestala i da Miljana više je istrošena za reality. Dobro. Kako si došla do tog zaključka? Šta to Miljana sada ne radi, a što je prije radila? Pa nije bitno šta ona radi, bitno je što se ona reprizira. Aha, znači ponavlja se. Zamisli sad da ja i ti pet večeri ovo isto pričamo. Aha. Mislim, je li bi gledao neko? Ne bi. Pa ne bi. Realno. Tako da isto, Miljana mora da promeni neku taktiku, neku priču, nešto, da bi se pokrenula. Jer više, ono, ona sad nema ni vezu neku, je li tako? Pa, ono malo sa Zolom. A to ništa to. Da. Da, ništa. Kao to smo navikli, kao da vidimo. <To je ništa. laughs> tako da, eto, da nije te priče, šta bi ona da pokaže? Mm-hmm. Mislim, nemam ništa protiv nje. Mene nje je malo i žao, s obzirom da mi svi znamo njenu situaciju i tako dalje. Ali mora malo nešto da se promeni. Nešto mora da se promeni. Ili da Marija uđe pa da napravi neki karneval. Ali svi kažu da Miljana bolje funkcioniše bez Marije. To da. To da, zato što Marija nju koči. Da. I to joj ne da pokrene. Bili smo koliko puta sami kada nije live nešto. Ona skoči na Miljanu, sam ti rekla nemoj ovo, sam ti rekla nemoj ovo, nemoj ovo. I tako dalje. Ali okej je, neka budi Miljana, ali mora malo da je neko skrene pažnju ili nešto, da mora da se aktivira. Sve je već viđeno. Sve je već viđeno i kad je elitovizija, odnosno za drugovizija, isto sve. Znači, sad kad kaže Miljana Kulić, aha, znam, Zola, bio bebica, Zola, tad je bebica, vrti guzom
izbacuje grudi, bum, gotovo. E, ali nije sad, na ovoj prvoj elitoviziji koja je bila u eliti, Miljana je izašla u predivnoj dugoj haljini, otpjevala pjesmu koja je onako balada i baš nije vrtila zadnjicom. Nije. Ok, ja sam to dao samo primjer elitoviziju za drugu viziju, ali inače, generalno u reality u trenutu nije zanimljiva. A šta bi to nju moglo da pokrene? Evo, svi su rekli ulazak Zole da će Miljanu da vrati, što bi se reklo, na fabrička podešavanja. Međutim, oni konstantno imaju te svađe, rasprave i za to kažu ljudi da je to već viđeno. Pa da. Znači, nešto mora da bude tu, nešto mora da bude. Ili ona da se navata za nekog, drugog. Međutim, mislim da nema toliko niskih umova trenutno u eliti koji bi se zakačili sa Miljanom. Iz razloga što znaju kakva je ona kada se zaljubi i tako dalje. Miljana je lepa, to ne možemo da sporimo. Miljana je jako lepa, vidim i omršala je i tako dalje. Tako da je Miljanče kao bombonče. Ali muškarci jednostavno ne vole žene ili devojke, nebitno, koje su jako turbulentne. Muškarci su sada postali... Šta? Znaš, pa postali su, mislim. Njanjavi. Pa najde da kažemo tako, njanjavi. Više nema ni udvaranja, na primjer, muškaraca, ovo ono. Nego, ej, ona me gleda, evo, znaš, ajde, nema ni piće, nego, ej, znaš, ti si... Da. Jel ono bude, ajmo odmah u krevet. Ja sam se napucao, znaš, pa čekaj, neće ona spava s tvojim mišićima, bre, nego sa glavom. Ona koja lagne zbog tvojih mišića, znači, i ona nije nešto u glavi. Znači, mora da imaš, tako isto i muškarci kada gledaju žene. Ne možeš ti da lagneš sa bilo kojom, ako ona nema šta da čuješ, on je lepo. Ako nemaš da vidiš njen karakternu osobinu, da popričaš, da... Ako ćemo u krevet, brate mili, treba doći do nekih dubljih stvari, a u krevet idu sad ko hoće. Treba mozak da te natjera da odeš u krevet. Jeste, tako je. I mislim, možda sam ja po tom pitanju zastareo u 19. veku, ali sam, mislim da ja tako radim i ja sam tako jako srećan. I vidim da moje okruženje je sličan tip i to ide fantastično. Kažu da izgled privlači, a karakter zadržava. Tako je. Mnogi se pale na izgled. Ali taj izgled može da, ne daj Bože, vrlo brzo nestane zbog jednog, drugog, trećeg ili četvrtog načina. Ali ono što izgled duše, ako ti je duša lepa i ako ti je karakter dobar, i ako ti je mozak funkcionalan, pa šta ćeš bolje? Eto ti. Vidiš kako ti te... Na kraju krajeva, ukoliko je osoba lepa, da li je žensko, da li je muško, i onako u onim stvarima, kad pogasimo svjetlo, ne vidimo koji je. Ne vidimo se u mraku. Ne vidimo ni. Ili što bi rekli, u mraku se bolje vidimo, u mraku se bolje čujemo. Pa ja ne znam više šta je istina, dragi gledalci. Da li je bolje kad ugasite svjetlo ili kad držite upaljeno? Pa ugasi svjetlo, pa ne snimamo emisiju, pa da nam sjeju reflektori. No ništa, gasite svjetlo, onda idemo, gasimo svjetlo, idemo na sljedeći pregled dana, vi ugasite svjetlo dok gledate ovo, poštovani gledalci. Nemoj plašan se, bauka. Sata posle ponoći. Aneli, ne mogu ja ovo da izdržim. Ne mogu Aneli da izdržim. Ne, nisam ti nikad čitav u noć. Aneli, rekla si mi, nemoj da se praviš. Nemoj da se smiješ. Nemoj da se smiješ. Smijanci, kune. Normalno. Normalno. A šta sam ti rekla? Ja nisam pijan. Pijan si, majke, jede sladoled, koji ti je pijan? Nisam ti riječ jedne rekla, jede sladoled tamo. Prilazi mi šta govori, nemoj da li pogoriš, čitati riječe. Ruže, rečali mi pre 5 minuta, ajde idem ja da pišem, a ti izaš da... Ide, da ideš tamo sa mnom do kuće, da pušiš da ja pišam. I vratila se normalno, ti bio normalno.
Aneli, vjeruj mi da ćeš me... Vjeruj mi da ćeš me izgubiti jer ću te shvatiti kao da... Jer ću te shvatiti da sve lažeš. Evo iskreno. Nisam, kunem ti se. Aneli, nemoj meni praviti budalo. Govorim ti idem tamo ja... Nemoj se derati, druže, sa mnom možeš normalno da pričam. Ali govorim ti idem pišat, idi zapalit sa mnom. Tamo da sadeš kad su ti pare donijela. Nisam, kunem ti se, mislila ništa loše. Boh te... A zašto to radi? Ti si oboljela, majke. Majke mi, ja ne mogu da vjerujem što ti radiš, brate. Nisam, kunem ti se. A joj, Bože, dragi. A ja im še nisam ti ništa. Molim te, ko Boga, nemoj da se dere. Znači, ponašaj se normalno. Ja nisam dijete od 20 godina. Evo, šta hoćeš? Znači, ne, ponašaj se normalno, pričaj. Normalno pričaj. Nemoj da se pričaš ko budala, da se dernjaš ovdje. Meni ne pada na pamet sa 38 godina glumim budalu. Devojko, ja se ljubim sa tobom, grlim. Ja je pijan. E, moja ti. Mi smo pola sata nakon toga pričali. E, moja ti, ja pijan. Daj, nemoj se. Janjuše, mi smo pola sata nakon toga normalno plesali i pričali. Veruj mi da ako ti... Ja nije problem. Ja tebi samo ovdje dolazi, meni šal govori. Nije problem, samo ću ti jednu stvar reći. Nije problem. Ja ću ovo... Okej, nije problem, ja ću ovo progutati. Nebitno je ovo. Ovo je nebitno. Evo, zapamći sad kad... A to što sam ti ja rekla, aj piš, aj puš, ja ovo je nebitno, evo ja ću ovo progutati. Vjeruj mi, vjeruj kad ti kažem. Ja sam neke stvari u životu... Kunem ti se, budeš i jednom u životu mi nešto rekla. Jedno, neću te primetiti do kraja realitija. Ja sam ti rekao, ako budeš krenula da mi te stvari ljubomorišeš za glupost. A šta sad ti ljubomoriš, nego idem pišat, ajde sa mnom da zapališ. Pošto si izgasio onu cigaru, dva dima si... O, zemlje, ovo mogu samo inteligentni ljudi, pa ti nisi druže, bez veze, nemoj me zapati, čoveče. Nemoj to da radiš, veruj mi da ću se ono... Nemoj to da radiš. Nisam pijan, ja ne mogu da budem pijan, znam kad sam pijan. Jesi. Nisam pijan. O, jebote život. Pa rekao mi je ša da si mu rekla da nećeš to da radiš više. Pa šta sam pijan kad mi je ša? Nisam došao mi čovjek. Govoriš samo ljubomoriš. Pa ko ja? Ti tako, jel? Kunem ti se, govorim čovjek. Bože dragi. Ali nismo poslije toga normalno. Bože dragi. A zašto to radim? Bože dragi, ja ne radim, druže, ja ne radim. A ti želiš da se sad svađamo da se želim... na seli iz kreveta tamo ovamo? Ja ne želim da se svađam, čovječe, mi ne pada na pamet. Ja sam te prihvatio, ja sam ti dao sve moguće što mogu da ti dam ikada prvi put u životu, u realitiju. Ja ne znam kako se ti ponašaš. Nemoj me da me za***aš, ja ti iskreno kažem, nemoj me za***. Nemoj, Aneli. Si ozbiljna. Nemoj, Aneli, to da radi. Jesi ozbiljna. Najozbiljniji sam, ne želim da se kunem po realitiju, ko klošar neki da se kunem tu, ne želim, ali ti lepo. Znači, problem je što sam ja tebe znala da idem piša da ti ide. Problem je, Aneli, što ti ovo radiš konstantno i radiš te stvari i ljubomorisanje. Meni to, ja to ne mogu da shvatim. Da meni neko ljubomoriše s 38 godina, gdje niđe veze sa životom nema. Aneli, nemoj me praviti budalom. Lepo sam ti rekao da te ne odi***am i tebe i sve ovo. Ja sam te zamolio. Pomirio sam se sa tobom. Najstrašnije sam se pomirio. Nikada u životu ovako sa nekim nisam ponašao da se grlim i mazikam po krevetu sa onako srećem. Ništa tebi ne smijem reći, ja? Ti meni ne možeš reći ništa što se tiče tih stvari. Ovako mi možeš reći. Mene to ne zanima da se ja raspravljam na televiziji. Ali šta sam ti ja reći? Družem da me gledaju ljudi. Ali šta sam ti reći? Nemoj me praviti budalom, ozbiljno ti kažem. A šta sam ti reći? Nemoj, ja ti... Pleso sam čitav noć, normalno su... O Bože, dragi, ja te vidim kako ti funkcionišeš. Ama ne funkcionišeš, čovječe! O Bog te, kao da sam ja lud, jebiš me napraviti budalo me pravile ovdje dvije. Joj, brate, nemoj mi to raditi, lepo ti kažem. Nemoj. Vjeruj mi, ne mogu ja to, vjeruj mi. Ja ću sam biti do kraja života. Meni ne treba niko, a ne da mi neko soli pamet, da mi pravi budalom, gdje je tamo, gdje je vamo, gdje je ono, gdje je ono. Nisam ti to rekao. Ja znam da jesi. A zašto to radiš? Još gore praviš. A zašto to radiš? Još gore praviš.
idemo na... Pa ja se nadam, poštovani gledalci, da ste vi izašli sada iz tog mraka i da niste napravili neke čudne poteze dok ste gledali preglede dana. Da ste tu svi živi i zdravi, da niko nije nastradao. Jer znaš kako kažu, kad se ugasi svjetlo, držite se dobro. Jest. Za šta god stignete, uvatite se prvo. Uvatite se za šta god stignete, što god je čvrsto i jako, držite se za to i ne puštajte. Pa sad ne može i da bude čvrsto. Pa ne, Zoki, ja kažem, ako postoji nešto čvrsto. Vidiš, ovo je meko. Boga mi je kod mene tvrđe ovdje. Pa dobro, ti se zato što sediješ tu, zato je tvrđe. Pa nije. Nisi ti, Zoki, opipao ovo kod mene? Ne, ja volim mekše stvari. A, kod tebe je mekano tamo, pa ništa. Nije kod mene mekano, nego ja volim da se hvatim. Pored tebe je mekano. Izvini, nisam se lijepo izrazila. Eto, ja ne znam kako je kod naših gledalca bilo, ali čini mi se da su svi na broju, da su svi preživjeli ovaj pregled dana. Šta ti misliš, Zoki? Evo, sad javlja mi se... Šta ti se javlja preko tih tvojih... Svi su super. Svi su super. I ostanite takvi. Dobro, molim te, znači nemoj više da mi gledalci moraju gasiti svjetlo, čovječe. To vam posla. Pa vidiš ti, onda ja posle moram da brinem da li su oni svi na broju. Pa ja se plašim bauka, znaš. Da sam pauk, mali pauk, veliku bi mrežu pleo. Ojpa! I kad smo kod pesme, dobro me posjeti. E, kad smo kod pjesme, šta si spremio, Zoki? Nisam spremio ništa. Ništa osim mraka. Osim mraka, ali zaista Napoleon mi je radio jedan novi hit. Aha. Koji se zove Balkanska krvopija. Opa. Zaista neobičan tekst. Mene, kad je mene iznenadio sa tekstom i aranžmanom, onda mogu misliti ostale. Hoće li biti nešto kao što je bio veliki hit Autotune? Pa iskreno ne verujem. Autotune je Autotune. Isto kao što je prvi brak, prvi brak, prva ljubav, prva ljubav. Zaborava nema, ali nije... Aman čovječe, Zoki, što ti mene hoćeš da baciš u depresiju ovoj... Zašto ne, draga? Pa ti sve nešto, prva ljubav, prvi brak... Ali ono što je prvo, prvo je. Pa ne mora značiti. Pa ja sam se ženio više puta, pa šta ću, ali prva ljubav, prva. I još opet sećaš prve žene. Šta, sećam se, još uvijek smo na fejsu. Na fejsu ste i dalje u braku. Pa da, skini se sa fejsa. Okani se MySpace-a. Veliki pozdrav za nju i njenog muža isto. Eto vidi. Tako da mi smo u dobrim odnosima i viđemo se. Viđaš se i sa njenim mužem i sa njom. Da, i njena ćerka ima 20 godina. Viđemo se što da ne. Svaka čast. Eto, vidite, kad ljudi kažu ne postoje dobri odnosi poslije razvoda braka, nije to istina. Sve do ljudi. Apsolutno. Znači, apsolutno, što se tiče pesme, znači, Balkanska krvopija, radimo spot ovih dana. Ne stižemo, pošto radimo i emisije i gostovanja i tako dalje. Ali uradit ćemo spot, ali zaista, sad tvrdim, generalno nije viđena na našim prostorima. Opa! Nije ništa to skupoceno, kao što ni ja ne radim ništa skupoceno. Ali je ideja skupocena. Ideja je jako skupocena, nije urađena. Tako spot nije viđen. Je li neki brži ritam ili spori, je li balada ili šta? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam, da te pitam. Znači, brži je ritam. A brži, brži. Pa da ja da pevam balada, ajde molim. Pa, otkud znam, reko Zoki, vidim da si ti u nekom čudnom stanju. Ja ne znam da pevam, jer da kad bi pevo baladu, mislim da bi se pogasili refleksati. A ne smiješ da nam otkriješ jedan dio pjesme? Pa eto, Balkanska krvopija. Samo to. Ništa, Balkanska krvopija, idemo na sljedeći pregled dana. Može, može. Suze
3:54. Šta da misliš, ništa, ništa, dajte, nećemo o tome. Rekla, imam ja tajni na pretak do sledećeg utorka. Samo čuti. Šta ima? Stop, nema nigde nikoga. Drvce! Drvo ja. Idemo drcet. Neće zadatak da nam da. 4:14. Šta ti je sa jajnicom? A to ne pojma, ne pojma. Vakni se, pusti me. Ništa. Ajmo da plačeš. Ovo nije siro. Šta ti je? Ništa. Ajde, oću. Nije. A moraš. Dođi. Dođi. Prestani, napravi si mi problem bez razloga, otjer oči me sa žuljke bez razloga. Oči li nego radiš neke stvari koje... Nisam radila ništa, ništa. Ajde, ajde, nemoj da nemoj da evo, ja te molim, nemoj da jes. Šta je dobro? Tako je, sve kako si ti rekao. Jeste tako. Pa dobro. Ne bi ti rekao da nije tako. Dobro. Nakon sat vremena se sjetio, jel? Pa ne, nego sam iskulirao malo i da ti kažem. Znači, nije posle nakon sat vremena. Se sakrila tu ispod tog jorgana kao da te na obdukciju vode. Dobro. Šta? Ajde sa mnom idemo da jedemo i ti nešto. Ne mogu da jedem. Pa ne mogu da jedem. Dobro, ajde, prestam da plaćaš tu, djeci. Pa ne mogu, pogledaj kakva sam. Ma nis, kakva si? Jesam, otečena. Pa kakva možda budeš? Sva otečena. Otečena, jel? Da. Otečena od hilurona to. Da, baš. Ustani vam, hoću da ti kažem nešto. Hoću da dođi vam kod mene. Nećeš, hoćeš da dođiš kod mene. Ajde. Ajde. Alo, alo. Ili jedi tamo moju ribu i laš. Ej, dosta. Ajde, dosta, pa dosta. Čeka, pa stajem da tuđe sebe pustim. Ja plakala sam cijelo vrijeme ovdje. Cijelo vrijeme si plakala ovdje. O Bože, dragi. O Bože, dragi. Ili jedi ribu jedi. Ne, ti si moja riba. Ti si moja riba i sve. Znaš ti to? 4:48. Ako ti se dopadam, sutra ćeš od muke kući. Što cesto pođe, rekao si možda.
Da, da li je? Ja ću te negdje onako za sam kraj. Zaista mi je bilo interesantno i zabavno sa tobom i nekako mi je brzo... Ne, meni je to mam posla. Zaista mi je brzo prošlo vrijeme sa tobom i dođu smo eto do samo kraja emisije, ali hoću da, pred krajem emisije da te pitam mišljenje o Urošu. Urošu? Da. Pa mnogi imaju izdvojena i podijeljena mišljenja o Urošu. Uroš, pre svega, ja njega ne poznajem, osim na televiziji. Mislim da je dečko, koliko sam mogu da pročitam iz medija, odrastao bez ikakve ljubavi i porodične i bio je u problemu sa školom i vršnjačko nasilje i tako dalje. Mislim da on pre svega da ima neki sindrom psihički i tako dalje. Ali ne bih ja da ulazim u to, ipak ja sam ne razumem medicinu, glup sam. Ali mislim da je on nekako... Neću reći jadan, ali... Žao ti ga je. Ba, kao roditelj, moje dete ima 17,5 godina. Da, jesi čuo kada je on izjavljivao kako je odrastao bez očinske ljubavi, koliko mu je to falilo, da negdje u Janjušu vidi to sve što nije dobio od svog tate? Da, i mnogi misli da se baš ono zaljubio u Janjuša. Međutim, mislim da nije. Mislim da je tu neka, po znacima navoda, očinska figura, ta neka zaštita ili već... kako već to ide. Sad, njegovo opredeljenje, to mene to ne zanima. Ma svako ima pravo na svoj izbor. Naravno, to mene ne zanima. Ali jednostavno mislim da treba generalno ljudi malo više da ga podrže. Mislim, na gledaoce. A i sami ukućani isto tako. Iz razloga što nije lako odrasti na takav način. Odrasti bez ljubavi, bez društva, bez dečijeg... kako da kažem, bez detinjstva pravog, srećnog detinjstva. Dečije radosti. Jeste. Možda i on takav kakav je baš upravo zbog toga. Mislim da bi to opet i psiholozim to možda mnogo bolje definisali i tako dalje. Ali mislim da njemu treba, na primjer, ja da sam tamo, na primjer, ja bi i tekako stao na njegovu zaštitu. Na njegovu stranu. Da. Zato što... Eto, ja sam malo pre zaplakao za moje dete. Pa jeste, ja sad baš hoću da te pitam, s obzirom da si ti vezan toliko zaista za svog sina, ja mislim kad bi ti čuo tu njegovu priču uživo, da si bio tamo da bi se ti raspao. Da, da. Bukvalno. Da, pa ja i sad recimo, na primjer, na pripoznaciju navoda, da uđem, ja bi stao u istu sekunde na njegovu stranu. Pa nek me pljuju kako god hoće ostali i gledoci ili bilo ko mene ne interesuje. Lako je pljuvati drugoga i lepiti etikete ovako. Treba pomoći. Znači, ja moram da kažem, moje dete je bilo 4. ili 5. razred. Bila je jedna žena kod nas u gradu, poledica, i ona je pala ovako, bila nizbrda, nosila neke kese, pala je i nije se pomerala. 15-20 ljudi je prolazilo pored nje kao da je vidlo stvar. Jedine smo prišli ja i moje dete. Pipao sam ženu, vidim da je on radi puls, znači živa, i on udarila glavom u trotoar i on je svestila se i onda sam pozvao hitnu. Veruj mi da moje dete je, kaže, tata, gledaj ovaj narod, znači on imao 10-11 godina, ovaj narod, kaže, uopšte ne prilazi. Svako se o svom jadu pozabavio. Jesi, treba lako napljuvati nekoga. Treba nekoga podržati. I pomoći. Ti ne znaš, na primjer, ja sam došao happy u studiju, koji uvek, ali ti ne znaš šta sam ja danas, na primjer, proživeo, niti ja znam šta si ti proživala. I ne treba da nas interesuje. Mi smo tu da zabavimo široke javne mase, da se lepo ispričamo, da se družimo, da ovo, da ono, i to je sasvim okej. Tako da bih ja podržao maloga, i eto, apelujem ponovo i za ukućene, a i naravno za gledalce da ga podrže, jer mislim... On je, znači, negdje, koliko sam shvatila iz svoje priče, i tvoj favorit. Pa sad... Ili je rano još da donosiš zaključak? Rano, znaš, ako nikad se ne zna do kraja. Dobro, ja sam znao ranije ko je šta je, ali sad recimo ne znam, ali volio bih da pobedi. Eto. Tako da, eto, ako ne ste još nikoga glasali, glasajte za maloga Uroša, em ćete učiniti dobro delo, em ćete ga spasiti, em ćete čoveka, odnosno dete u stvari, izvesti na pravi put i pokazati mu
da ste uz njega, da osjeti tu neku pravu ljubav po prvi put u životu. Eto, negdje je Zoki prvi gost koji je iznio svoje iskreno mišljenje i rekao da ima favorita. Do sada nismo čuli da neko ima favorita. Svi kažu, još uvijek je rano, ko zna šta će se tu promijeniti, ali evo prvi gost koji je rekao da mu je... Ne znači da će on pobediti, ali ja bih voleo, recimo, ali ti bi volio, da pobedi. Zoki, hvala ti mnogo na gostovanju. Zaista je bilo predivno slušati te i zaista smo se zabavili. Da će Bog, što da ne. Ja volim da ponavljam svoje goste i volim da nekako mi kroz elitu i kroz reality da prolazimo tu koji smo stalni. Znaš, jer ja naviknem na tebe, naviknem na nekog svog drugog gosta, trećeg gosta i mi nekako opet kao da smo u realityu sve zajedno prolazimo te situacije. I zato što to jednako se i onih gosti koji nisi poznavala u realityu, jednostavno se srodite i onda znate, imate tu neku temu, taj vokabular bogat i sve ostalo. Znači da je to, ja gledam neki dođu pa ne znam da mi progovore. Pa što si došao ili došao? A, sto ljudi, sto ljudi. Zoki, hvala ti mnogo na gostovanju. Znam da žuriš i ti. Ja se ne gasim nigde. Da imaš obaveze. Gasi svjetlo. Gasite svjetla, poštovani gledalci, ali onog trenutka kada ja budem odjavila emisiju, a to će biti upravo sada. Hvala vam mnogo što ste nas gledali i večeras. Ostanite uz Red televiziju, ostanite uz Pink televiziju. Budite mi uvijek srećni, nasmijani, zadovoljni. Vidimo se sutra na istom mjestu, u isto vrijeme. Sa vama, vaša Dalila. Ljubim vas i volim vas puno. Ćao!